Nepoznatoj ženi poručio da ne treba ništa da nosi. Doktor Branimir Nestorović više nije član kriznog štaba, pa se gotovo potpuno povukao iz javnosti. Međutim, izvesni građani juga Srbije su ga uhvatili u hodniku jedne zdravstvene ustanove i popričali sa njim pred kamerama. Šta vi kažete o toj koroni, malo se ne poklapaju izjave. Predramljeno je malo bilo. Bilo je blaže nego što se pričalo, iako je 3 nedelje bilo intenzivno. Do sredine aprila stvarno nije bilo strašno. Sada nema ništa, nema potrebe da se plašimo. Ima dosta ljudi sa pozitivnim testom, ali već 2 nedelje nema tu ništa. Treba li sada da nosimo maske? Ti ne treba lično da nosiš ništa. Jedna gospođa je htjela da mu zahvali za sve njegove postupke, rekavši da je najnormalnija osoba na svetu. Iako sam sve lagao, sad je jako interesantno jer su kao svi znali šta će se desiti, a svi su mene napadali, rekao je Nestorović i dodao da smo prošli dobro. Na kraju slikao je par selfie i otišao. Šta vi kažete? Kako smo prošli?